Danas radimo jedan haul. Znači, ja sam samo podgojen na J-Lo, ali ti budi normalna, ti budi originalna J-Lo. Sad ću gledati par fotkica. Da. I moj outfit? Ja kad me na brzinu natjerala i nemo da radnje, starter pack. Znala sam da me nisu obrlatili preko TikToka, ovo je predobro. A few moments later. Sam savršen, nisam ono drugo sam savršen. Iskreno vidim što sam pala na to. Ubola si premiju. Ne, ode bucika će da se skotrlja da dole. I malo srce, pa da li je mene ovo Steam Madden zaručio? Da. Pogodite, gde smo? U kolima. Ma to, niste ni slugotilo, ne. I hello ljudi, dobrodošli u novi vlog. Danas... Vigli vlog. Vigli vlog. Da. Danas radimo jedan haul od muža. Inače, on uvijek kupuje više stvari nego ja. Laž. Istina je to što sada vidite. Laž. Nije, ja to sve, znate kako, ja ne kupujem tipa, ne kupujem jedno 3, 4, 5, 6 mjeseca. Čekaju me popusti i lepo jaknu koja je bila 10.000, ja kupim za 1.000 dinara. I tako se, nemoj da si tako... Ako mu uđem u arma, samo čurka sam da laže. Devica. Device ljudi, praštajte. Nema veze, uvijek moramo da obnovimo njegov ormar jer se iz njegovog ormara oblače dvije osobe. E, on, to je tačno. I ja. To je tačno, znači mi kupujemo stvari za nas dvoje. Znači tako sve je. Moje stvari su zapravo njene stvari, tako da zajedno biramo moju duksericu, moje jakne, moje košulje. Nema njem su svi džabence. Normalno, znači šta žena kaže to se kupuje. Ajde. Tako da ćemo da počnemo. Pa prvo imamo to na tebe. Nije, ovo je, i to je novo. Ovo je sportska elegancija. Aha, ovo. Da, ovo, su, ovo je neki duks. Ali pričamo cene. Iskreno pričamo cene. Iskreno, najiskrenije. Znači, 1000 dinara duks. Evo, pogledajte. Dobro. Jako lep duks. Neka, znači, oko 10 eura. Da, da mi odmah znači, prevede. Neka sintetika, već sam se upalio, ali lepo stoji. Super izgleda. Lepo stoji, da. Evo ga, džemper. Dobro. Isto džemper. On je bio... Imamo tipa... jedno 6 ovakvih, ali nikad dosta. Ljuboj, to je tvoja miljena boja. Iste. Ej, sad ja, jedno ti, jedno ja. A možeš da gledaš šta sam kupila. Sad ti, i ti si kupovala? Ja si me zavrat. Trati za snimanje videoklipu. Jedna... Ovo nisam znao. Imamo ovako, malu majčicu. Baš je mala. To si lepo rekla. Ona nam je XS crvene boje, da sluti na radost. Inače, ja ne volim crvenu boju. Sad sam teo kažem na glasi da ne voliš crvenu boju. A sve mi je crveno, sam kupila. A meni inače jedna od omiljenih boja je crvena boja. I zelena. Našla sam crvena. I plava. Jako i žuta. Omiljene. I bela. Našla... I siva. Našla sam crvenu haljenu i sve onako optimistično što sam govorim. Duž da ti pokažem sliku kako to znam. Fuj, izla preftino, nisam je kupila, tako da imamo ovu majicu, jako je slatka. Basic i slatka. Ona je bila 1300 dinara, nisam ništa kupila na sve želje. Ja. Dobro. Znači, oko 12 euro, sad ti. Sad ja. Ja sam uzeo neki sako. Prelijepo. Verujte mi, pošto ja inače ne volim, mene smara da probam stvari, ja uvek verujem svom izgledu i ja znam da meni ovo savršeno sve stoji, tako da verujte i vi, ovo savršeno sve stoji na meni. Ti si rekao cijenu. On je bio 20 eura. Sad ja. Opet ti. Ja, pantalone. Ovo je bilo malo. Dobro. Naušnice, najslađe na svijetu, trešnice. Sat me upozorava da moram da ustanem hitno, da šetam. Da ću ja da šetam i da ti pokazujem sva, da vam pokazujem sva. Samo što za školu su bila ove naušnice? Pa, 1000 dinara. Jeste. Znači, 1000 dinara moj džemper, 1000 dinara naušnice. Slađe nećete naći. Ja inače stvarno, on zna, ja sam kraljica jeftinog shoppinga, ja stvarno baš me veseli kupit nešto jeftino, ali me je bilo preslatko. Ja nisam kralj jeftinog shoppinga. On nije, vjerujte, u ovom sudi samo lažno predstavlja, znači, ja kad god dođem, on ima veliki haul spremljen za mene, ajde. Ovo su pantalone, ali taman sam se sad odaljio, ovo su pantalone. Inače, ja gotim da nosim ove široke pantalone, pošto isto naravno u omiljenoj ženinoj boji, tako krem. Tako da mogu kao J-Lo da ih nosim, ono niski strug. Tako je, eto, ja sam samo podgojena J-Lo, ali ti budi normalna, ti budi originalna J-Lo. Baš one su bile tipa 700 dinara, znači,
One su bile... Kako je to u eurima? Oko 6 eura. Uložite se 6 eura. Majke mi. Možda mi kažu. Svaka od čast. Pratite me ljudi za sve modne savjeti. Nemojte matro pirače. Znam, ovo je moj ulož života. Ajde. Jesi spreman? Spreman sam. Isto je crvene boje. Ja sam moram da uvedem da kažem da ove cipelce ekstremno podsjećaju na moje prve cipelce koje sam mala kao mala. Probaš naš slik da vam ih ubacim. Mama i ja smo odlijepile kad smo ih vidjeli. Gledajte! Priznajte da ništa slađe niste vidjeli jer nisam ni ja. Ja sam ono putovanje u voz. Kako se zove ona? Kako se zove ona iz putovanja za voz? Nebitno, pipi duga čarapa. Ovo je cipelice pipi duga čarapa. Baš su mi lijepe. Cipelice sa Nanine svadbe iz 47. Sad vraća, baš su slatke. Baš si me vratila u vremenu. Sad ja, košulja je bila... 3 i 400. To je sve. Po to ti nije baš neki ulov. 3 i 400. Ali su prelijepe, ništa ljepše naš, vjerujte mi. Hoćete, vjerujte mi. Moja baba će vam dati lepše, vjerujte mi. Nisu bile u mom broju, kupila sam broj. Kupila si manji broj. Nije bilo prestosno. Ja kad mi stane krvotok. O, pepeljuga moja, vidite moju seosku pepeljugu. Pogledajte vi ovo. Strašno, ja kad krenem na balet. Evo je košulja, znam da ću jednom da obučem. Da, sad ću da kažem ovu košulju, pošto ja inače volim da nosim moje velike košulje sve. Nekako, dok sam bio debo, nosio sam široke stvari, onda mi je ostalo to u navici za da nosim široke stvari. Tako da, oversize, da, oversize je moj separe. Dobra je, košulja je bila 1000 dinara, isto da je tipa nešto 10 evra je bila. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine. Ovo je dobro, ovo na rukavima, što je kao kratki preko. Da, ja inače stvarno volim da nosim ove košulje, samo ih navučem preko sebe. On sve volim da nosim. Ja se volim. Nije ekonomično, hoćeš mi dobiti, molim to na jumper iz kofera, što sam jučer nosila. Aha, ovoj. Što si tebi svidio. Ajde, se pozvađa kred narodu. Ulov života, 1000 dinara. Baš mi je lijep. Što je? Gledam moje stvari, ja koji idem u 2035 i moja žena koja se vraća u 1918. Šalim se, nije, ovo se sve vraća. A i ovo se vraća, ovo je moj čale nosio ovakve košulje, ovakve pantalone široke, tako da vraćamo se zajedno na te, na ta vremena. Ali što ide ovo dvoje zajedno? Opet sam uzeo neki džemper ovako. Isti kao prošli, samo druga boja. Isto kao prošli, samo druga boja, zelena. Slinasto zelena, to me... E, a vidiš što imaju sve ove krag... A to se sad nosi. Ove kragnice, vidite, vi to, i ovde, i ovde, i ovde. Ja živim u 2046. E, on se stvarno dobro oblači. Malo svako zeznost dobro oblači. Hvala, ženo, hvala. Dođe mi 50 evra za ovaj kompliment. I uzeo sam, kako se zove, neku jaknu. Ova mi gori. Dobra je jaknica. Evo vidite. Naravno, to će jednom da se obuče kod mene. Pa, u mojoj bojnar, sve što je bijelo, iskreno mene. Obrni, okreni, ja završim ovako po kući. U šorcu, u majici, staroj, papuče, čarape. I tako, svaki dan, po cijel dan. Samo da vam pokažem šta vam nisam pokazao. Šta? Poklon od moje žene, što sam dobio. Ne vidi se lepo, ali evo. Poklon od moje žene. Kaput. Bilo to što se tiče mog kola, moj kol je koštao svega 50 evra. Znači ovo je sve stvari, sve. Imoj se. Molim, crno, crno na belo. Pošto onda vam kažem njegovu matematiku. Govorim, aj što sam dobro jako bijelu kupio. 1000 dinara preko, koliko je tačno, bo znam da nikad nije zaokruženo. Pa 1999, ali on je to malo srezao i sabo kako je. Zato što mi je lakše da dam, zato što mi je lakše da spustim tih 990, nego da dodam još 10 da mi bude 2000. Logično, ako mi je 1000. Ima smisla skroz. Tih 990 negde, to se izbriše kod mene, to u memoriji ne postoji, onda koliko 1000 dinara košta, razumiješ? A deluzija je uvijek opcija. I ovaj džemper je bio 1250. A šta ćeš ti, šta ti možeš za 250 dinara danas, nemoš ništa, onda je lakše da je 1000 dinara 250, šta, šta, nemoš kasirki za bakšiš da ostane.
tako da razumeš. To bilo to, idemo, sad spremamo, sad trebam da idem na neko slikanje, ja ću vam se kasnije, ja volim što mi imamo 15 minuta, imamo video wall od tri znači stvari. Doći je prijatno. Čekaj, nisam snimila za vlog. Naša go to naružba u kafeteriji, Cezar tortilja, pomfrit sa tartufima i što ti jedeš? Krok misije. Odabrani Francuz i najbolja kafa, kafe latte sa karamelom. Inače, fun fact je da ja uopšte ne volim tartufe, nije njih čak ne volim, uopšte ne onaj, ali daju neki poseban šmek ovom pomfritu. Najhrskaviji, najbolji pomfrit, 11 od 10, sve preporuke, moje go to mjesto kad dođem u Beograd, kafeterija. Iskreno, svaki put kad sam tu, moj odabrani doček izgleda tačno ovako. Kiša je počela, sva sam pogisla, ali stigli smo na lokaciju kod moje Ivane. Ona smo prvi put radile za Essence kampanju. Ja sam i tad nju poznala, sam rekla da izgleda isto Sabrina, ja ću ubaciti tu je fotografiju, ako nađete rasku svaka čast, to je neka kamuflaža. I ona je meni tad radila trepavice. Da, individualne. Individualne, ali ja ne znam koje je ona stavljala, to je, ljudi moji, izgledalo toliko realno, ja sam došla kuće, ne znam s kim treba da otkrijem svoju. Tako da, danas radimo neku šminku za fotkanje, iskreno radi šta hoćeš, samo da bi nešto laganije. Mm-hmm. Što fotkate, nešto neku... Trebam se slikat u dva outfita. Dobro. Jedan je onako skroz chill, bijela košulja i neka sukinja. Dobro. A drugi je u sakovu. Okej, ovaj sakov. Da. Ali nešto laganije, pošto samo ću te dvije fotke raditi, ne treba ništa kao prešli. Hoćemo neki ugledan eyeliner da imamo ili ćemo... Eto, tako nešto, može tako nešto. O, ja sam napravila, imam vas za hiljad stvari. Ti si koja ja mi napiti da mi ponesu kao torbu, kao... Rekao, ja, da mi uzmeš torbu, ja idem sa 6 kopera. Ja krenem sa svojom koperčom, 30 kila, ne znam se kod koga vučem. Ti samo sedneš na kofer, dole mi se... A kako, gor, nazad? Ja sam živjela na 16. Ne dobro pokvarice lift. Kvarios. Kvarios. Ne jednom, ne dva puta. Pa pet puta. A ja s koferom sa špinkom. Rekao, majka rodila je. Gore. Ideo. Da. To je trening. To je trening. Danas gotovi smo, šminka nam je dan, ja ću vas uzeti ovako u ruke da priđem svjetlu, da lijepo vidite kako sve izgleda. Radili smo neki tako svedeniji make-up look, ali je sve toliko uredno do perfekcije. Ja vam lijepo kažem, kraljica lijepih trepavica je Ivana. Samo sam joj rekla da nam pokaže koje trepavice koristi, jer da, stvarno, ne. Ljudi, moje toliko dobro izgledaju trepavice. Ja mislim da ne mogu ni doživjeti preko kamere i svaka je raščešljana. Skoro su prirodne. Sarađuju. To je tajna. Aha. Sophie's choice. Svaka čast. Savršene. Bože, evo dan je već ljepši, ko da je sunce izašlo. Tako da, šminkanje smo završili, ja kontam i ovdje brzinski da se presučem, da uradim jednu fotkicu, onda jurimo do studija da završimo sve što trebamo. Fotkanje nam je za nagrade wannabe, tako da trebamo da radimo još jedan intervju za to. Sad je onaj moment feeling myself, mogu apsolutno da stojim pola sata, pa evo sam mi gledaj, da ću se okrenuti svaku kutu. Samo priđi još malo naprijed. Eto, tako. Tako je cool. Sad ćemo gledati par fotkica. Da, nismo malo. Sjetno. I sad imam cijela figura. Hoću se obraniti malo da ovdje da ostane. Eto, ostane tu. Mada, radiš li možda da ti da mi... Solicu. E, može, to bilo zanimljivije da ne stoji s tobom. Je moj outfit? Ja kad me na brzinu natjerala i nemo da radnje, starter pack. Ne, ovo je ja kad ujutru krenem da muzem krave, a ovo je malo kad krenem do grada. Malo fancy. I dalje sam full glam našminka. Žena gori. No, ajde, žena mora da se jede, požuri. Joj, ajde. Daj vam da se krmlja. Prošli put smo ocjenjivali ovaj francuski croissant. O
Ocenjujemo u 10 do 10 francuski croissant, kaži lepo, sad možeš da nastavi više rečenicu. Ja živa nisam da ga probam, pakovanje je premedeno. Meni na TikToku ne prestaje iskakat ovaj croissant, tako da ja očekujem 11 od 10. Moja žena ne ide posle 6, ali posle 10 šuri. Šuri. Da mi se apetit otvara. Vazdušast je, Bogu hvala. Pipnim. Ajdemo po komšiluku da dajemo da pipnu svi malo ovoj klasi. Ajde. Isto spremni. Pa čak od otvore da ima očel ono cur. Curi. Da. Jau, yes! To je to. Ako sam ga i zamislila. Hajmo. Deset od deset, znala sam. Znala sam da me nisu obrlatili preko TikToka, ovo je predobro. Vazdušasto je tijesto, punjenja ima gomilu. Margarin i džem, top. Lepo piše. Samo da vidiš da piše. Živi. A da pročitaj šta piže. Ne delim ovaj croissant ni sa kim. Ovo je toliko dobro. Baš je dobro. Malo sam usala. Pa ne mogu, felko bi ovo. Ali jako mora napola. Ne da je jako, nego treba mi cisterna vode. Nićemo možda zaspat večeras. Ne šugirat ću, baš je šugirat. Svaka im čast. Ovo su pokidali. Baš je dobro. A few moments later. Završili smo trening, sad možemo da krenemo polako na Zlatibor. Prvo kuć moramo da se spakuje, ona ja sam spakovana, moja prezora je kriminalčina. Tužite ga za ovo što mi radio jer je bila svježe oprana, ovaj frajer je odlučio mene da uništi ovdje u Beogradu. Ti si ženo lepa kako god. E baš ti pa. Ali si baš našao na treningu da sređuješ vizuru. Riba otišla kod frizera pa na trening, ma pazi. A frizer sam ja, baš onda brani. Pazi majke. Ali juče sam morala za fotkanje, ali ja budem da mi ko sad drži barem 3 dana, ko se, jer sam da kupa svaki dan. Kupaj se, zdravo je kupati se svaki dan. Tuširat se, neću kosu prati svaki dan. Što plašiš se sapuna i tople vode, jeli? Ali tešno svaki dan prvi kosu bolno, otiče mi kosa čovječe. Dobro. Tako da idemo sad da se popakujemo pa da krenemo, jao katastrofa, pa krenemo za Zlatibor. Evo na put 2. Dana, molim, ja sam pogledati količinu stvari. U GPEK-u imamo dva ogromna kopera, ni sama više ne znam što smo veliko uprtili sa sobom. Stigli smo na Zlatibor, idemo na jedan brzinski room tour, onda se spremamo da idemo logično na večeru, opet da jedemo. Prvo, ovdje imamo sobu. E sad, ovdje imamo nešto na što ja uvijek padam, moja slaba točka. Molim vas. Amina Efendić, Nikola Gajš, znači preslatko. Ja oduševljena, dobili smo i slatki kutak. To smo ostali ovdje sad za potrebe snimanja, poslije lagano pojedemo. Jutro teretana, sad ovako, balans je bitan u životu. Uglavnom, otprilike ste vidjeli kako izgleda soba, ovdje imamo ormar, ormar je baš za inspo. Ja sam već svoje naručila, ali predobro izgleda, super ima kombinacija crne i drveta, još ima ovo svjetlo unutra, jako lijepo. I idemo još do WC-a i WC stvarno predobro, ja vam vidim što je dobro za slikanje outfita u ogledalu. Znači, lagano, ovako vam treba i kod kuće. Kupatilo je također sa crnim detaljima i boja drveta, baš mi je lijepa kombinacija. Skroz je suprotno od onog kako je kod mene kod kuće, tako da mi je malo zanimljivo vidjeti promijeniti. To je bilo to, idemo sam i spremati. Dobar dan, ljudi, prvi dan na Zlatiboru, 3 sata tipa. Imali smo mini fight. Ja govorim, ajme slikaj aparatom. Ne, bolje je mobitelom. Slikao me mobitelom jedno 4 sata i onda sam uzrala, ovo ništa ne valja. Znači ovo ne valja za lijeka. Hajde ako prvo. Me neko pita zašto sam prestao da se slikam za Instagram i zašto sam počeo da snimam videoklipove, to je samo iz jednog jedinog razloga. A to je zato što mrzim da se fotografišem i znam koliko je to opterećenje. I pogotovo što ova mlada dama ovdje želi, što bi ona rekla, jednu estetiku, ali ti mi ne daješ tu estetiku, meni treba ova estetika. Nisam pogodio live. Eto, nisam pogodio
od 485 estetika koje postoje. Jesi bezobrazna, nemoj bi znao. Zato čim sam mu dala aparat šuruk, je stvarno uskala smo za 5 minuta, da Ian rekao, pa dobro, ovo je bolje. Jedne posebne osobe dobila taj aparat na poklon za rođendan. I proklinjen dan kad sam ga kupio. Nije, on mi olakšao život. Ja sam mislio sam ti ja olakšao život. Aparat. Pa završili, smajćo. Ajde, pričaj, šta si još radila, čovječe? Nisam ništa više. Kako ništa nisi radila? Pa slikali smo se 8 sati, kako ništa nisi radila? Slikali smo se na 100 lokacija. Full radno vreme smo se slikali. Upali smo, sad idemo na kafu. Ovaj gospodin Ronjek koji želi da se fotografiše nosi sebe stvar za fotografisanje. Tako da idemo prvo negdje pop kafu da dođemo sebi. Bože, inače, kako sam ovaj lijep. Čekaj samo sekund, molim te. Da, baš sam savršen. Nisam ono nekako sam savršen. Iskreno vidim što sam pala na te. Ubola si premiju. Što se mene tiče, da ih ovo sedmice na lotove, znaš? E da, pošla sam samo da kažem. Sad sam zaboravila. Sad te lagne. Aha, htjela sam da kažem ove dvije fitness veličine. Moja lepota zbunjuje. Ne, opija me. Ove dvije fitness veličine danas idu ručat pljeskavicu. Zato što je to on predložio. Ako sam ja da mu to... uskratim. Tako je, zato što smo sinoć jeli sushi, koji ja inače ne volim da jedem, i neke vege. Prolične rolnice, prelijepe su. Top su bile, iskreno, ali se nisam najao, tako da danas ide jedna gurmanska. Može, ajde, kreni, pričaj. Šta radimo, gde se nalazimo? Nemamo vremena, nemamo bateriju, nećemo stići za tvoriče na sekundu. Ja nemam i memori. Ne znam, to je jedna mala egzibicija, ja nikom govorim. Ljepše je na prvoj stanici, na sekundu. Ne, ajmo nama. Dobro, hvala. Padni! Da mi ubiješ žena, da mi se strovali dole. Do jezera. Sve o svema, ja sam vam naumila da se sukam kod jezera. Zadnja žičara se vraća u 4. Sad je tačno... Sad je... Koliko je sad? 15.41. Ma možda 15 minuta. Dole je lokacija za slikanje, gore je stanica. Znači, sam imamo 15 minuta da se uslikamo, s obzirom da gospođici treba 2 sata da uhvati pozu i kadar. Šta mislite, da li ćemo stići? Situacija je alarmantna. Spremite se. Izgleda da uskoro kreće vlog. Survivor. Pozdrav iz divljine Zlatibora. Ako stvarno ne stignemo na gondolu, gledat ćete nas u Survivoru Zlatibor. Ljudi, odjavljujemo vam se, idemo da se probamo, se uslikamo i držite nam fige. Evo je, gle. Ode bucika će da se skotrlja do dole. Aj! Stigli smo na žičaru, nismo je propustili. Nakon tolikog trčanja, iskreno ide jedan zasluženi hamburger, pomfrit, tako da. Da dokadimo kalorije. Prijatno nam. Logično, mora se balans držati, nema da potrošim, a da ne vratim. Vratili smo se sa Zlatibora, ja oprala kosu, sad je najmukotrpniji proces sušenja kose. Inače, dok sam se kupala, bila je testirana moja hrabrost na maks. Ja u jednom čošku kadi, u drugom čošku kadi smrdi buba, ali preživjeli smo nekako sve o svemu. Ne dešava se opet ulaz, želim sam da vam pokažem jednu stvar koju sam uzela. Dok smo šetali po Beogradu, uzela sam ove grubim papuče, koje su čupave, preslatke. One su meni veoma bitne radi druge funkcije, one imaju anatomski uložak, a ja kad sam bila mala imala sam poprilično ravna stopala. Znaš što je bilo tjeranje da vrtim onu staklenu flašu, da udam po kamenju na plaži? Dan danas imam traumu od udanja po kamenju na plaži. Moje prve cipelce koje nisam skidala ni kod kuće, da bi iole to malo popravili. I jesmo to popravili jer je mamita bila strašno uporna, ali lijeva noga mi je nekako malo ravnija nego desna, tako da ovo mi je super, a iskreno izgledaju preslatko. Pritom što sam oduševljena, baš su tople. Kad sam se vraćala sa Zlatibora, sam putovala u njima, izašla van na kafu, toliko su one tople da meni uopšte nije bilo hladno. Druga stvar, dobila sam poklon od Steve Maddena za Valentinovo. Nisam htjela da ga otvorim sama, da bi ga sačuvala da otvorimo zajedno. Tako da ide jedan unboxing. Jao, čim ovo da presjećam, možda olovkom. Volim kako mu je savršeno naoštrena ova olovka za otvaranje. Možda i on radi unboxing ovdje s ovim. Jao, preslatko. Mala srca.
Jao, pakovanje je premedeno. Koliko volim lijepa pakovanja kad se neko ovako potrudi da sve to fino izgleda. Steve Madden, will you be mine? Madden Squad, jao, pa ovo je premedeno. Imamo malenu rozu torbicu koja je iskreno preslatka. Može se nositi na ovom kraćem lancu, može se nositi ovako na ovom dužem kajšiću. I imamo prstenje koje je preslatko. Ja inače volim tu žutu boju zlata, takav nakit i ja nosim. Tako da mi je ovo premedeno, mali kamenčić i malo srce. Pa da li je mene ovo Steve Madden zaručio? Da. Znači, odgovor je da. E, to bi nam bilo to što se tiče unboxinga. Obavezno se pretplatite na moj kanal i uključite zvonce tako da ne propustite ni jednu obavijest kad izađe novi video. Vidite da smo se aktivirali ponovo, ja presretna zbog toga. I hello ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal. Inače sam ovaj vlog odjavila, ali se javljamo ponovo. Sam si odjavila? Nisam, boga, jutro jer sam mislila to je to, nešto se više ništa zanimljivo. Pogodite, gde smo? U kolima. Ma to niste ni slutili, nema šanse, na sve ste pomislili, na to niste. Da li smo sastavili 24 sata u jednom mjestu? Ne. Da li ćemo ikad sastaviti? Ne. Bravo, tačno. Da li imamo smeće pozadnji? Da. Koliko? Mnogo. Samo sekunda, pa ćemo onda reći da ide, samo pogledajte. Boga, malo me sramota za ovo. I dok ne budemo kupili kamp, prikolicu, ništa nismo radili. To bi nam bilo predobro, ja želim. Idemo po mnogim mjestima, i po Bosni, i po Srbiji, da i svuda. Idu pokretnu kuću da kupimo, to nam je sve što nam treba. Može. Evo, obećanje rudo radovanje. Sve u svemu putujemo u njegovoj majici, logično. I idemo kod njeg u selo, zato je tako sretan i bio pozvan s njama. Ko me zna, zna koliko ja, i ko me prati na mom Instagramu zna koliko ja volim moje selo, lepše od Pariza. A stvarno je prelijepo. Tako da, kako se zove, jučer smo stigli sa Zlatibora oko pola četiri, četiri, ručali, trebali smo idemo u bioskop, međutim bili smo mrtvi od puta. Recite mi ako ste gledali Madame Web. Da li vredi ići da se gleda ili ne? Ako i vredi, mi možda nećemo ni stići nikada, ko zna gdje ćemo mi biti, mi smo jučer isplanirali da idemo u bioskop, ali nismo, zato što smo legli u 9 uveče, kao kokoške. Štela sam piti, kupa se čips da jedem, tako da road trip time. Ništa na svijet kao smrdljivi čips, ja sam tek sad uzela ovaj da probam predobar je. Daj da mu usmrdim čitava. Ja volim. A nismo ni krenuli. Ja volim sve što je od moje žene, ja volim. Pa i smradić. Dva dana kasnije, evo nija sama ne mogu da vjerujem da već dva dana nismo bili u autu, sve od svema ljudi. Ovdje ću ubacnula i sviška kako nam je bilo, s obzirom da nisam ništa snimala, koje se Nikola snimio, pa barem jedan montažni maleni video. Rekao da vidite barem koliko je lijepa priroda jer je stvarno odmor za dušu, iako je bilo stvarno pohladno. Idemo sad nazad u Sarajevo, tako da ćemo ovaj weekly vlog odjaviti ovdje. Ukoliko vam se video, obavezno stavite veliki like i platite se na kanal i vidimo se naredne sedmice u narednom weekly vlogu. Mua!